jer mi nekako ta forma više leži. A šta sam trebao ti napišem? Mom drugu ravnozemljašu. Ravnozemljašu. Jesi stvarno, brate, ravnozemljaš? A? Jesi stvarno ravnozemljaš? Ne, znate, eto, to je to. Ajde. Ipak sam vratio na ovaj podcast. Kao neće, neće. Ne, to me začudilo je. Ono, vidio sam to negde, te su te pitali, ti si rekao, pa normalno da je ravna zemlja, brate. Pa nego šta, nego je ravna. Ne, kako da ti objasnim, brate? Nije zemlja ravna. Nisu ravno zemlje, nije zemlja ploča, zemlja je ogromna. Možda ona je kugla, vjerovatno, ali je ogromna. Nije onolika kao što smo mi, gdje smo mi. Ima još toga iza, koliko hoćeš. Kako ti, ja ti taj globus ovdje, vidiš, daj mi ga. Dodaj mi ga tako. Bojim se da nešto ne iščupam. Ne, dodaj me, samo ti pokažem. Nisu mi kao zemlja nosi kornjača na... Laj. Evo istina. Ajde. Evo, evo na primjer, ovo smo mi tu. Tu ti je sjeverni pol. To ti je Severna Koreja, dobra. Nebitno sad. Evo, pričam tu sad. Tu je Kim. Ovo, ne gledaj sad ovo ništa. Dobra, ajde. Znači, evo, mi smo tu. Dobro. Ovako jedan krug tu. I u tom krugu je mali, taj sjeverni pol i tu su mali kontinenti, Afrika i to. Dobro. A ovamo iza imaš još ovo, vidiš sve. To, o tome pričam. Aha, znači misliš da je poenta u srazmeri. Znači, iza ima još toga. Kako ja recimo, da. Pa šta je zabranjeno tamo da idu ljudi? Zašto je zabranjeno da preleću avioni preko Antarktika? Arktika i Antarktika, da. Ima tu, ima tu. Zašto avioni idu ovako, brate, kad mogu da idu ovako? Zašto? Kad mogu da pređu od jedne tačke do drugo ovako, zašto idu? Gledaš i na flight radar, ono idu, neđe potpuno, niđe veze s mozgom. Da, nećemo o tome. Ja nisam o tome toliko... Ja sam tu, znaš, ja sam ja jedini ovdje koji, i Vlado Georgije koji meni gore od ti stvarno treba se liječiš. koji je posle toga postao veći ravnozemljaš. koji ljudi ako ti ima, ali vi ne znate. Da, još samo da Rambo Amadeus, još samo da Rambo Amadeus postane ravnozemljaš i onda je vreme i za mene da se uključim totalno. On je ravnocrtaš i ja isto. Rambo. Rambo, ja imam iste dlanove, vidiš. A to sam čuo negde u nekom intervju, da jako su čudni. Vidi ovo, čoveče, daj vojne, pokaži ovo, ovake nisam dlanove nikad vidio, brate. Ti ni nemaš liniju života, brate. Ne. Ti nemaš liniju života. Ne, ja imam, to ti je, ovdje ti je linija srce, linija glave, to vi zemljani imate. Vidiš, evo, daj ti se, vidiš. Pa ja neću da budem zemljani. To ću ja da budem s tobom i s Rambom u ekipu. Imate te dvije ovako crtice, ali tako pokaži ti. Iako kad sam zvao svojevremeno Ramba... I onda to ovako, kad stajiš te krst, vidiš. I Rambo, ja imam isto, mi smo momci, ravnije crta. Ja kad sam zvao Ramba u podcast... Apel gledalaca. Da, apel gledalaca. Možeš i meni slobodno. Ovo po dve rakijice po podcastu, to je dozvoljeno. Kad se gleda u 4 ujutro. Da. Ej, zvao ja Rambo u podcast, znaš. Znaš šta mi je odgovorio? E, nije realno. Što nije? Nema, brate, pojma. Pa zvaću ga. A ne znam stvaru što nije. Ja sam našao sa njegov mlađi rođak iz Kotora. A daj, zovi mi ga, molim te. Ja sam ga obećao ljudima, razumeš? Pa, doće Rambo samo... Evo, možemo njega mjesto Lepe Brene u 100. epizodu. Može. Zvaću ti Rambo. Ajde, brate, to bi mi učinio veliku uslugu. Inače, apropo sada ovoga što ćeš ti zvati Ramba, želim da se zahvalim našem zajedničkom prijatelju, bratu Milunu, mom komši iz Novog Sada, koji nas je zapravo i povezao. Ovo je negdje ste bili zajedno prošle nedelje i on meni šalje sliku gde ste ti i on zajedno. Ja rekao, joj, gle, Nigora, super. On voli da se slikava s poznati. Milun voli. A sliko se i sa ovim Abazovićem, bio je Abazović. Pa ja sam slikao što ću. Pa dobro, šta ima veze. Zagrli me čovjek, pa zubatili mi fotora. Pa dobro, brate, šta ima veze, razumeš, mislim, to je ono... Dobar, evo. Abazović, došlo je, to je bilo u Crnogorskoj ambasadi, dodjela Crnogorskoj kući, dodjela priznanja svim umjetnicima, doktorima, ljudima iz javnog života koji su dugo godina žive u Srbiji, a doprinijeli su kulturi, zdravstvu,
Pa su dodjeljivali nagrade, meni nisu. Ne znam zašto. Nije dobio opet ništa, ni dva dukata. Rekli su mi da će dobiti iduće godine. Ja, Opel Corsu. A dobio je Sergej Četković, a nije se pojavio, bio u Grčku, da sam ja uzeo njegovu nagradu, rekao, hvala ti, Sergej, što sam ti uzeo u nagradu tvoju, nosi me ja kući. Ne, on, neto ti je. Uvijek moraš nešto da kvare, neku nagradu. I onda tu Abazović ide sa svima za rukuje i došao do mene i kaže, a ovo je legenda. I zagledaj se samo, jako stalo što je ovo. Pa dobro. Pa dobro. Pa i legenda si. Pa dobro. Apsolutno. Pa jes. Jesi stvarno. Jesi na neki način. A u to ime da popijem. Da popijemo. I na neki način. Još sam na bicikla kukumen. Pa ništa, samo pravo moraš. Znači sad odi uz majke Rosime dole, samo pravo pa gde stigneš. Blago me. Ej, naravno da si legenda, mislim, tolike si stvari stvarno radio. Čak i ovim nesretnim realitima, kad si bio član, si to nekako na totalno cool način radio. Bio si u toj farmi. A dobro, to je bila prva farma. Da, pa kada je to bilo 13-14 godina, nemam pojma. Ona je bila 2009. Jes, pa si onda bio u Survivoru. Ali to je bila tada, ono, sve je bilo drugačije. Bili su drugačiji koncept svega. Tad je u Hrvatskoj počela ta farma, to je baš vrhunski zamišljeno, samo što su vamo posle toga upropasili na Pinku, ali ta prva je bila i najbolja i najgledanija i zato su tu bile najveće nagrade, pošto su sve bile ono kao legende, od Baby Doll, Viktorije, znači sve nije bio tu. Dobre baš farse, je bila, baš bila ono ekipa vrhunska. A kaži mi, kaži mi, šta bi sad voleo da radiš? Šta bi voleo sledeće da radiš? Ili želiš ono malo da odmoriš malo sad? Ili šta te vuče? Šta te radi? Znaš, pa dobro, ja sada u suštini, znaš, ako ja sada igram i predstave, igram glumim, igram predstave. Gde si sad, u kojoj si predstave? Otkačen.